Ali kom je tamo? Ajde, donesi. Sada ti se meni vrta nekada, tebi su krili. On tebi to rekao. Ne, ja sam meni nešto da širi vrta nekada. Mi se kriliš ti. Marko, Molim. ne sjećaš ti prvog trena kad si mi htio nabiti? Ja sam tebi htio nabiti uvijek. Još dan danas. Samo nikad nisam uspio. Uvijek si ti mene nabio, jedno. Kad sam te htio, nemam pojma, Pa ne, prvi put tek kad sam bio traume. Daj, dečku si uzrokovaš traume. Dečko ima PTSP neku tjednu. Ili da sad keću, zato kad sam ja uzor. Ja mislim da... Uvijek mi tako reci. Samo reci, ako koliko ti ima? Da, ja ne mislim. Nisam tek počeo trenirati prvi trening repu. Nije mi to ostalo memorirano. Slagao sam palice, nekaj si mi srao kako ih slažem. Ja sam rekao da slaži ti, ne si to gledati. Ja sam htio da ponavljam. Da, zgrčim se. Ja njemu kažem, pa najmi tako krivo slažiš. Složi ti. No, koljeno u zuba. Složi ti, došli si na prvi trening repu, ja ti kažem da krivo složiš palice, složi ti. Pa Jurić često sam to. A, Jurić je dobio jednu točku. Njega treba. Jurić je jednu točku dobio. Cek ima kako se govori. Nema ništa. Ima ili ne idu Giants, ali mi smo tamo. Točki je možda jedan pogledao i sad neko da igra. Udario je double čovjek sad i sve je pohvatilo. Točki je za udaranje. Baš je ružni furio. A jebem te u double čovjek, pa mogo si ga 6 minuta odigrati. Bravo Ivona, bravo! To za slider nisi radio zadnji. Pa sam sto gledao majku. Brian me je bacio, znači... Ivona zaustavlja grudima. Evo Čović. Evo Čović u ljudi. Još na rukavicama. On nije na Da prođe. Drugi isto. Tako sa 100 kuna iz Dubrove doći. Ja rekao, znaš kao, aj sad će nešto, sad će jedan out. Priđi malo, Tara, priđi! Svi tamo sivice, kaže neka priđu malo. I sad će se ovaj... Šta neće Konrad udari niko. Oni sjeli smo htjeli. Ivoniš krvo. Daj da vidim ko. Krvavo ti ne veri jebem. Koliko je mani sad? Mama si je pet. Ne, čekaj. A koliko je mani? Alo. Koliko je mani? Alo. Šta ga lani? A, Romo sam. Gledam, Mazni odmah sada se nadrijamo. Evo ga, ide prvo. Koliko je? Ovako će se ovaj princ kompirat. Opet, on se uvijek kompira. El direktore. Tak. Zibaj ga, zibaj, kaži mu volim. Di su pare čovo. Nije rekao da nije vreo. Hajde, s taksijem došao. Beriš, da ti vratio pare. Vidi, on što ima. Čovo, di su pare? Čovo, Beriš će te izbit sad. Beriš će ti zube strga. Možda si i sandvič od 15 kuna kupiti. Kako si ti govno šujalo? A, dogovorili smo se ja. To si se ti dogovorio. Dogovor. Prisutan i on i ja. Ne, nisam mu ja dužan. Sad me dužan koliko koji mu je rekao pred svima da ću mu dati lovu. Ako on ne da ti ću da. Ako on ne da, ja ću dati. Ako ne, do kraja sezona. Ne, nije bio nemaš do šket. kraja sezone. Ideš u se. Ja moram. Škeć je nas oblist. Kuda? Mene će ti furat na poslu kasnije. Cek, kad briješ ti ići? To si ti normalan. Jeli cek. Kad popijem piju. Znači to je za Kako, 2,5 mali? sata. To je za 2,5 A ne, sata. da vidiš da nisu još. A ne, Možda je otišao tamo. Čovke, zašto ti došao sad? Taksijem, mi to objasniti. Baš piška para. Zašto bi se vidjela hvala od Save da tu ne bi stigla? Čovo, Ti gotovo. Daj mi 10 kuna. Ne da. Ne daš, ja? Evo. Ne daš.
Aj sad Najgore. Daj ti meni pare, Aj, Mihajla je živo. Kak je Mihajla ispala? ne, Kujiš, kaj se imala PP, onda je Tihana udarila se udaš čovjek. Može da. Skoro ispala dal play. Što bi tu podići? Što bi tu podići? Što bi tu?